Poštovani posjetioci, uvaženi izlagači, kolegi iz medija, dobrodošli na uručivanje novinarskog priznanja za 2014. godinu u okviru 17. sajma automobila. Žiri je radio u sastavu Čedomir Brkić, predsjednik iz časopisa Reli. Aplauz. Dragan Ređo, član iz Radio Tivta. Daniel Čelecki, član Radio Televizije Crne Gore, prvi program, emisija ABS. Miodrag Pantović, član časopis Auto. I Petar Nikolić, član emisija Na točkovima. A o čemu je odlučio, na koji način je razmišljao, šta su bili kriterijumi i naravno ko su dobitnici, reći će nam predsjednik žirija Čedomir Brkić. Dobar dan. Mogu da vam kažem samo da je žiri imao s jedne strane težak zadatak, a s druge strane lak, jer ste vi izlagači doveli sve prave novitete i premijere, pa nismo imali tako tih tehničkih problema koliko je bilo teško u ovom lepom ambijentu i prostoru doneti tako lako i brzo odluke. Ali, kažem, domaći nam je dao dovoljno vremena da se organizujemo i da samo sprovedemo praktično ono što ste vi već sami uradili. Doveli ste premijere, najatraktivnije automobile, najlepše, najekonomičnije i onda idemo nekim redom ako mogu da krene već. Za premijeru sajma mislimo da je Nissan Pulsar ovako zasluženo odno prvu nagradu i moram da naglasim da je žir radio jednoglasno, što je jako bitno u ovakvim situacijama. Samo da kažem da je za gradski auto normalno Toyota odnela nagradu, dimenzije, performanse i ostalo su učinile da nismo imali i tu puno problema. I među ovim ovde palmama uspeli smo da primetimo jedan kaktus. Šalim se, Citroen Kaktus je dobio zasluženo priznanje, on je crossover ovogodišnjeg salona automobila u Budvi. Kada je ekologija i napredak u pitanju, činilo mi se da je Fordov agregat EcoBoost nešto što zaslužuje nagradu i zato molim predstavnika Forda da primi priznanje koje je za najnovije tehnologije. Ovde već godinama jedan brend zadaje problem, to je Škoda, uvijek nas sa nekom cenom iznenadi ove godine, 14.990, nova Octavia sa svim detaljima i opremom kompletnom, tako da je Škoda osvojila nagradu za najbolju kupovinu. Malo popominjemo porodicu, stalno smo u toj temi i čini se da smo pomalo Opel prepoznali kao porodični automobil, pa evo molim predstavnika da za Merivu preuzme nagradu kao pravi porodični automobil. Kada je ekskluziva u pitanju, pretpostavljam da ne treba da kažem ko je dobio nagradu, ali bar da kažem model koji je osvojio nagradu, Mercedes Coupe, najekskluzivniji auto salona. Čestitamo još jednom. Automobil koji jedine sajmu ima prednje i zadnje točkove upravljajuće i koji je izneo puno tih tehnoloških noviteta je novi Twingo i zato su mislili da on zaslužuje da bude automobil sajma. Za terenca sajma žiri je jednoglasno doneo da bude novi Čiroki. Imamo još tri specijalna priznanja, automobili su stvarno prelepi i tu smo se ovako lako i uspešno dogovorili. Kompanija Hoffman godinama na sajmu izlaže najnovije
uređaje za povećanje bezbednosti u saobraćaju, tehničke preglede i sve što sleduje bezbednosti. Tako da je i ove godine Marinković Hofman kompanija zasluženo odnela to priznanje. I za povećanje bezbednosti vozila, očuvanje vozila i praćenje vozila izlagaču CSV-u, Mobil DO, smo odlučili da damo posebno priznanje. I evo imamo još ovo, da kažem, jedno značajnije priznanje za sam sajam, dugogodišnji izlagač i ovogodišnji partner i pokrovitelj sajma, osiguranje Lovćen je, evo, od strane žirija, čini se zasluženo dobilo ovo priznanje, jer je stvarno sajam ove godine, mogu slobodno kažem, jedan od najlepših koje mi ovde kao žiri, a već je to, ne znam koja godina, posećujemo, doprinuo i pomogao. Hvala svim dobitnicima, evo možemo još jednu fotografiju.